uputa uz prvi zadatak, poglavlje 3.3, 1a i dalje. Apsolutno od minus 10 je minus minus 10 je 10. To je ispravno. Znači, pravilo apsolutno od x je x za x veće jednako nuli i je minus x za x manje od nule. Ispravno bi u stvari bilo je x x za x veće od nule, je nula za x jednako nula i je minus x za x manje od nule. Ali to smo onda skratili, pa ovo dvo pišemo u 1. Što to u praksi znači? Apsolutno od minus 3 je minus minus 3 je 3. Pa onda vi to pišete kraće samo je 3. I sad dođemo do jednog problema. Apsolutno od korijen iz 2 minus 3 je, ovo sve je manje od nule. Zato što je ovo 1,41 minus 3 je minus broj. Možete to probati na kalkulator. I onda mu apsolutna vrednost daje još jednom predznak minus. Pa je to korijen iz 2 minus 3 je minus korijen iz 2 plus 3 je 3, 3, je 3 minus korijen iz 2. Pogledajmo to ovdje. Znači, ups, može ovako. Znači, to pišemo ovako ispravno ili ovako kraće. Korijen iz 25 trećina je samo 25 trećina jer je to pozitivan broj. Korijen iz, apsolutno od minus 7 petina je minus, minus 7 petina u okrugloj zagradi je samo 7 petina. Vi svi ovo preskočite. Ali ispravno je tako. Apsolutno od 0 je 0. Apsolutno od korijen iz 5 je 5. E sad idemo ovdje. Ok, ovo je negativan broj. Apsolutna vrednost mu daje još jedan predznak minus. Minus i minus daju plus. Kužimo. Idemo u ovaj g. E sad. Ovo je minus. Pogledajmo ovako. 7 korijen i 7 je 2,64. Znači, 1 minus 1 minus korijen iz 7 je u stvari minus 1 minus 2,645 je minus 3,645. Ali to je apsolutne vrednosti. Dakle, to je minus, minus 3,645 je 3,645. Znači, što smo napravili? Dajmo minus. Odmah može, nećemo to tako raditi, nego ćemo zaključiti da je ovaj cijeli izraz manje od nule. Ako je manje od nule, apsolutna vrednost će mu dati predznak minus. Pa pišemo, to je minus zagrada minus 1 minus korijen iz 7 je 1, minus mijenja predznak ovom i ovom, plus korijen iz 7. To je to. Pogledajmo ovog ovdje. Pi minus korijen iz 3. Ovo je 3,14 otprilike. Minus 3 je plus 3,14. Znači, apsolutna vrednost pozitivnom broju ne radi ništa. Znači, ovdje kažemo veće od nule i samo prepišemo. To je to. Što radimo u ovom drugom? 1 minus apsolutno od minus 2. Ispravo mi je bilo pisati okruglo, jel? Ovdje ide okrugla zagrada. Ne, ovo sam samo prepisao. Znači, ovo je 2. Tako vi kraće pišete. 1 minus, apsolutno od minus 2 je 2. Ovaj minus prepišemo. Ili ovo duži postupak. Apsolutna vrednost mu daje predznak minus. Minus i minus daju plus, pa je ovo plus 2. Kako god radili, nemojte samo fulati, jel? Ovdje imamo 1 minus okrugla zagrada, znači minus i minus daju plus, to je apsolutno 3 je 3. Apsolutno 3 je 3, apsolutno od minus 5 je 5. Ovaj minus se prepiše, ovaj je nestao. Dodatno objašnjenje ovdje. To je to.